Najemno Macanović, poznatiji kao bebica, u realiti zadruga ušao je kao dečko Miljene Kulić, a javnosti se predstavio kao mladi biznismen, koji iza sebe ima veliki broj dnja kretina. Međutim, kako je vreme odmicalo, istina o bebici je isplivala na videlo, a sada se pojavio snimak u kome on priznaje sve o povezanosti sa Veljkom Belivukom i navijačem Partizana. U toku razgovora sa Filipom Carem, bebica je ispričao da Belivukovi ljudi stoje iza njega, što je izazvalo podsmeh kod gledalaca. Imaju ljudi koji stoje iza mene. Belivuk, ekipa partizana, što je pala sad. Belivuk, ovakvi smo, tvrdio je Nenad.